U prvoj utakmici četvrt finala Len Kupa Vojvodina OTP Banka Seged 10-10. Milošu Koroliju prvo čestitamo i želimo dobrodošlicu u Novi Sad. Bili ste na pragu pobede, posle toga ste mogli da izgubite, jedna sjajna utakmica. Pretpostavljamo da će takva biti i u Segedinu, ali evo vaši utisci posle. Ja se nadam da neće, da će da nastavi onim tokom koji smo igrali do treće četvrtine, gde smo pokazali taj, da kažemo, individualni kvalitet koji imamo u odnosu na Vojvodinu. Ja u principu sam pratio ove godine utakmice Vojvodine i znao sam da zadnjoj četvrtini ovako ne smemo da igramo, međutim to što ja znam je jedno, a to što se desilo je drugo. Tako. U svakom slučaju mislim da smo bolji tim i da to treba da pokažemo na domaćem terenu. Napravili smo par ozbiljnih grešaka u toku ove utakmice koje su nas koštale, eto da kažemo, pobede, i to pobede sa par golova razlike koje bi sigurno mnogo olakšala nama revanš u Segedinu, s obzirom na celokupnu našu situaciju, da sad ne pričamo mnogo o tome, da mnogo osciliramo, značilo bi nam zaliha sa gostujućeg terena. Ovako ništa, moramo da još jednu tvrdu utakmicu se spremimo i na toj utakmici da pokažemo i da do kraja odigramo onako kako smo igrali u većem delu utakmice ove opcije. Hvala lepo. Dene, dosta grešaka, na kraju ipak nisu to Mađari sve uspeli da kazne. Pretpostavljam da niste u potpunosti zadovoljni igrom, osim početka utakmice i poslednje četvrtine, 10-10, ipak dobar rezultat pred revanš. Pa kako se sve odvijalo, ako može se kaže da ne reći da je odličan rezultat, odličan rezultat. Mi smo korektno otvorili utakmicu, ali nakon toga jedno dve i po četine je bilo totalno... Ne mogu reći da je bila slaba igra, koliko je bilo veliki broj ishitrenih šuteva, veliki broj šuteva. Sama selekcija šuteva je bila loša, da smo se dogovorili i cijelo nedelje pripremali da golman Segedina uglavnom ide i hvata niske lopte, niske šuteve. Mi smo uporno to pokušavali. Naravno, opet se ponovilo da nam igrač više bio prilično loš i da smo opet prilično dobro odradili, otvarali, bili sami igrači, ali da jednostavno čak i sa dva metra nekoliko puta nismo mogli da savladamo, da smo baš upravo šutirali nisko ono što je mađarski golman i čekao. Pozitivna jako stvar da se nismo ni na četiri razlike da Segedin predali, da smo poslije u četvrtinu odigrali srcem pre svega, da se nismo predali i da smo taj individualni kvalitet koji je neosporio, koji je pitanje ekipa Segedina, pokušali i uspeli da nadomestimo kolektivnom igrom i agresivnošću. Neću sad vas pitam šta očekujete u revanšu, ima još dosta do revanša, ali pretpostavljam da ćete ići pa dati sve od sebe i pokušati da probate. Mi smo i ovde išli i da damo sve od sebe i dali smo u trenutku sve od sebe, ići ćemo i tamo, apsolutno se nećemo uplašiti ili predati i trudit ćemo se da samo malo imamo bolju realizaciju u smislu selekcije šuta i da neše šanse koje smo imali u ovoj utakmici probamo u većoj meri da iskoristimo. Hvala lepo, ponovimo još jednom.